Izvinite, je li to pauza sad? Što ste me to pitali? Pitao sam, je li to pauza sad? Gospodine, ja ne razumem kako to uopšte možete da me pitate u ovom trenutku. Zašto vas to ne bih pitao? Zato što sada kada postižemo rezultate u reformama na kojima nam ceo svet zavidi, mi sebi ne možemo da dozvolimo luksuz te vaše pauze. Što je to luksuz? Pauza je normalna stvar, svuda je ima. Možda je to normalno vama, gospodine, ali meni nije. Ja se više ni ne sećam kada sam imao pauzu. Pa ja za vas i nisam pitao. Nego za koga ste pitali? Za ove neradnike pre mene, koji su samo za pauze i znali, jer ništa nisu radili sem što su lagali, krali i sve upropastili. Je li vas to njihove pauze interesuje? Ne, nisam to hteo da pitam. Znam ja šta vas u stvari interesuje, kao i sve njih. Hteli biste pauzu, a u stvari hoćete da se sve započeto zaustavi. Da stanemo, da pokažemo znake umora ili slabosti. Evo, ja se predajem, računajte da vas za tu pauzu nisam ni pitao. Eto. Eto, to je ta razlika između svih vas i mene. Ja se nikada ne predajem i kod mene nikad nema pauze. I zato će sve ono što je neophodno biti sprovedeno uprkos svim otporima i u inat vama i toj vašoj eliti koja me osuđuje. Ma ja vas, čoveče, nisam ništa osuđivao. Ja sam vas samo lepo pitao jednostavnu stvar. Da li je pauza ispred ordinacije pred kojom čekam? A to ste me pitali. Pa, šta bi vas drugo pitao? Onda se nismo razumeli. Nije pauza. Možete slobodno da uđete. Hoćete vi, vi ste pre mene. Neka, samo vi uđite, da vas ne uhvati pauza. Pa znam, ali onda će uhvatiti vas. Ne brinite vi ništa. Ako mene uhvati pauza, ja to neću ni znati. Jer kao što rekoh, ja sam čovek koji ne zna za pauzu. Ajte vi samo.